Uspeo sam. 1-0 za doktora Žabca i njegov zli smanjujući zrak. A sad da ga uštekam i povećam se. Što ne radi na baterije? Ne kucu djedove. Samo sam se šalio, nemoj. Zali super zloča, Voltar, doktor Žabac, viđa napad, Kucagedon. Zali super zloča, Zubobolja. Samo pažljivo. Doktore Žabac, nešto nije u redu sa Kucagedonom. Počeo je sve živo da grize i to više nego ranije. Pričaj mi o tome. Ali moj novi izum, ako sve bude kako treba, će sprečiti te epizode neželjenog grickanja. Gricni me, gricni me, gricni me, gricni me. Možda ga opet boli zubić. Kucagedone, otvori usta da gvirnemo malo. Eto u čemu je problem. Morat ćemo opet da vodimo Kucagedona kod... Voltare, jesi li tu? Zašto mi smetate dok se opuštam? Voltare, Kucu opet boli zubić. Pa je počeo da žvaće sve redom po kući i van nje. Šta sam ti ja? Neki zli doktor? Vodi ga kod veterinara. Ali kako, Voltare? Čak i kad kažemo tu reč na V, on samo pobegne u svoje ekstradimenzionalno skrovište. Da bi uhvatili višedimenzionalnog paklenog psa, potreban nam je mamac. Da. I tako, visim tu ja i moje ukusne kandže za žvakanje. Ponašaj se prirodno. Kako prirodno, kad sam okačen kao mamac za nadprirodnu zver? Čuje se nešto? Zagrizao je. Obeći će nam. Kada loviš krupnu ribu riđa napasti, moraš prvo da je pustiš da se dobro izmori. Stani, joj, molim te! Joj, stani, joj, molim te! Veterinar! Eno ga veterinar! Nestao je, a odneo je i Žabca sa sobom. Tako mu i treba, kada je rekao reč na slovo V, za malo da ga zgrabimo. Uvek sam se pitao kakvo je to ekstradimenzionalno skrovište. Ko zna da li tamo ima sladoleda? Pa, ako miriše kao Kucagedon, onda mora da je neopisiva odvratnoća umotana u užasavajuću grozotu. Doktore Žabac, kako je bilo na drugoj strani? Neopisiva odvratnoća, umotana u užasavajuću grozotu. Ako pristaneš da te odvedemo kod da te odvedemo na kliniku, biće ti dozvoljeno da grickaš i lickaš, ali ne da jedeš. Kandže doktora Žabca svakog utorka, četvrtke, subote i svake druge nedelje. Pa utorak je...
Prošli put kad ste mi doveli to stvorenje, samo sam hteo da mu skratim kandže kad jedan tras odvukao me u neku neopisivu odvratnoću, umotanu u užasavajuću grozotu. Da vas pitam, je li na vas padala ljigava protoplazma? Ne, samo odvratnoća i grozota. Verujte mi na reč, šta god da ga muči, bolje pustite da samo od sebe prođe. Izvolite račun, primamo i keš i kreditne kartice. Ne pada nam na pamet da platimo vaš glupavi račun. Zdravo, kuca buca Gedone. Hajde, kaži da vidimo zubiće. Ma šta će nam taj preskupi glupi doktor? Možemo mi i sami da izvadimo jedan pakleni zub. Žabac, aktiviraj zrak za privlačenje. To ti nije dobra ideja, Voltare. Veruj mi. Hoćeš da izvadimo taj zub ili ne? Uključuj! Poručiće! Nađite mi izvor tog paklenog zabijanja! Neće oni da ometaju generalu naredniku njegov hobi! Zašto nismo već probali ovo klasično rešenje? Spremni? 1, 2, 3! Jao, moja statua! Imam te, ne brini me lepi, kamenje, bit ćeš dobro. Ništa ti ne brini, kuco. Doktor Žabac već sprema neko naučničko rešenje za tvoj problem. To je to. Rešenje svih naših problema. Šećerna jabuka? Najgori neprijatelj labavi zuba. Samo jedan zalogaj i lepljiva masa će izvući taj zub. Ne bih rekao, kuca Gedon ne jede jabuke. On ipak više voli meso, kosti i uranijum. Pažnja vlastići ljubimca, kao lider najjače svetske vojske i vrli maketar, naređujem vam da smirite tu vašu raspomamljenu zver. Da je mi ne bismo smirili. Izgleda da su Kucagedonovi urlici moćniji nego što smo mislili. To bi moglo da bude oružje kojim ćemo da osvojimo ceo grad. Joj, ne moju statu! Žabac, daj tu jabuku! Hajde, gricni samo malo. Ne. Jabuku, Uspelo je. Doktor Žabac mu je izvadio zub. Pa, to bi onda bilo to. Poručiće, svratit ćemo do prodavnice. Treba mi još zelene farme. Svega mi izgleda su otvorili nekakav dimenzionalni procep. Voltare, kuca Gedon nas usisava. uhvatite se i držite čvrsto. Pažnja, vlasnici ljubimca! Ukrotite tu sve ili... Povlačenje! Ovo ti je najbolji izum do sada, doktore Žabac. Kad bih te plaćao, a ne plaćam te, dao bih ti povišicu, a neću. Ne! Moja statua! Ne valja ni Kucageddon, fuj to! Žabac, učini nešto! Riđi, učini nešto! Doktore Žabac, kandža! Moraš da zubom zapušiš taj dimenzionalni procep! Ne idem ja tamo!
Neću da me opet odvuče na ono mesto. Svaka čast, žabac, sve si lepo zatvorio. A sada, mogu najzad da se na miru opuštam u kadi. Da, doktore Žabac, vrati mi statu, ako je vidiš negde. Čujete li me, doktore Žabac? Kako je tamo? Ovo je užasno. Vadite me odavde. Zar nije ovo sjajno? Vidi duga, tobogan, idemo!